Crnu više opominje linijski sudija nego glavni. Lopta na prvu stativu, pokušaće Sulejmani. Sulejmani je brži. O, šta je ovo? Ovo je najgori start na Marakani godinama unazad. Crveni karton zaslužuje, ušao bi u gol šansu. Crveni karton, sad smo ravnopravni. Ali da li Sulejmani može da nastavi meč? Napravili smo tri promene. Sada je to sledeće pitanje. Evo te situacije, Sulejmani brži, pogibeljan, surov, drzak, bezobrazan. Ovo je start, ovo je bio start da ga povredi.